Veliki pozdrav poštovani gledalci, pratite novo izdanje Hronike okruga na dlanu. Ukoliko niste izlazili, eto prilike da posle Hronike prošetate, zaista danas pravi, lep jesenji dan, toplo vreme, takvo vreme nas očekuje i narednih dana. A i današnji dan donio je brojne informacije, neke događaje koje smo pomno pratili. Između ostalog, podsjetit ćemo vas da su juče potpisani ugovori poslodavaca sa predstavnicima projekta Reintegracija 2, gde se zapošljava još novih radnika iz kategorije teže zapošljivih, a danas u okviru ovog projekta u Pirotu je održan jedan interesantan seminar razvoj socijalnih usluga na lokalnom nivou. Kolega Denis Anđelović je pratio ovaj događaj. Između ostalog pričat ćemo i o omladinskoj zadruzi koja obeležava 40 godina postojanja i rada. Volonterski klub Pirot za promociju volonterizma, udruženje za ekologiju GEA ima interesantne aktivnosti. U toku je realizacija projekta koji ima za cilj promociju volonterizma na lokalu. Pričamo i o ovoj temi. Između ostalog najavit ćemo još neke interesantne radionice za decu. Vesela dečija radionica u Bari Čifliku 15. oktobra. Pričamo i o sportu, tačnije košarci. Mnogo razloga da ostanete uz nas. Počinjemo vestima dana. U Pirotu održan seminar o razvoju socijalnih usluga na lokalu. Omladinska zadruga Pirot obeležava 40 godina rada. Volonterski klub Pirot za promociju volonterizma. Opusti se u svojoj kući. Dunav Osiguranje, čuvar kuće. U Pirotu je danas održan seminar o razvoju socijalnih usluga na lokalnom nivou. Učestvovali su i stručnjaci iz Centara za socijalni rad sve četiri opštine okruga, ali i iz Kruševca i Novog Pazara. Raznovrsne usluge socijalne zaštite u lokalnim samoupravama na teritoriji Pirotskog okruga. Seminar o razvoju usluga u ovoj oblasti bio je prilika da se kroz regionalno povezivanje uoči potreba za novim, ali i mogućnosti za nadogradnju postojećih. Jako je bitno da u fokus stavimo korisnika i da na taj način planiramo usluge, nedostajuće usluge ili one koje želimo da poboljšamo. Pirot kao jedna odgovorna lokalna zajednica koja ulaže puno sredstava i u ljudske resurse, a i za realizaciju socijalnih usluga, jeste neko ko i dalje razmišlja, znači, korak napred. Korak napred su i ovakvi skupovi i za lokalni i regionalni nivo, prilika i za razmenu dobrih praksi. Ovo je, na primer, bila i prilika za uočavanje eventualne potrebe za sigurnom kućom. Jedini državni dom za starije u okrugu je u Dimitrovgradu, ali u ovoj opštini realizuju i niz drugih usluga iz svog budžeta, među kojima je i igraonica za decu sa smetnjama u razvoju. Jedna od retkih opština, ako ne i jedina, koja ima centar za hiporehabilitaciju. Što ono nedostaje našem gradu, a to je, na primer, veći broj hraniteljskih porodica ili centar za urgentni smeštaj. To nedostaje uglavnom celom okrugu, ne samo opštine Dimitrovgrad, i kao okrug bi mogli da poradimo na tom pitanju. To navode i stručnjaci iz Bele Palanke, ali i... Nešto što trenutno fali, što bi bilo prioritetno, i to jeste prihvatilište. Mislim da bi to bilo značajno i na nivou regiona, pošto ni Babušnica, Dimitrovgrad, Pirot i to nemaju, pa bi nam to značilo. Uz ostale usluge koje se u okrugu realizuju u oblasti socijalne zaštite poput ličnog pratioca. To je jedna od usluga koja se realizuje i u Babušnici i jedna od mnogih u 17 programa za koje se godišnje izdvaja oko 59,5 miliona dinara. Radimo na tome da ponovo oživimo uslugu dnevni boravak koja je pre 3 godine izgubila licencu, tako da se nadamo da će to uskoro, da kažem, da oživi. Kome bi bio namenjen taj dnevni boravak? Djeci sa posebnim potrebama. Koja su samo jedna od kategorija kojima je potrebna podrška kroz sistem socijalne zaštite? Taj sistem je u Srbiji i dalje u procesu transformacije, kažu iz programa Reintegracija 2, koji je i organizator seminara u sklopu svoje socijalne komponente.
potrebno da čovek bude u fokusu, potrebno je da u odnosu na čoveka i na njegove potrebe kreiramo uopšte i sistem socijalne zaštite kao i sve ostale druge sisteme. I jako mi je drago što smo danas od profesionalaca i stručnjaka čuli mnogo i korisnih i pametnih saveta i usmerenja u kom pravcu bi mi trebali da delujemo i da obezbedimo neka dodatna sredstva da se neke usluge možda pojačaju, da se neke usluge unaprede, da se neke usluge inoviraju, kako bi, da kažemo, unapredili te lokalne sisteme socijalne zaštite koji definitivno jesu jedan preduslov za, da kažem, kvalitetan boravak ljudi ovde. Osim predstavnika Centara za socijalni rad iz okruga, prisustvovali su predstavnici lokalnih samouprava i nevladinih organizacija koje pružaju usluge u ovoj oblasti. Učesnika je bilo i iz Kruševca i Novog Pazara. Seminar je vodila Mila Carovska, ekspert za razvoj socijalnih politika i nekadašnja resorna ministarka u vladi Severne Makedonije. Na Radi minute hronike posvećujemo omladinskoj zadruzi koja ove godine obeležava 40 godina postojanja i rada. Sa predsjednikom Skupštine zadruge Aleksandrom Tomićem razgovarao je kolega Denis Ranđelović. Imali posla i koliko je bilo posla minulih meseci za zadrugare u Pirotu? Period nakon korone i tokom korone je bio izuzetno težak za poslovanje omladinske zadruge. Bilo je dana kad nije angažovan jedan zadrugar. Čak je i opstanak zadruge bio doveden u pitanje. Na sreću, ova godina je dosta bolja. Trenutno imamo preko 400 zadrugara, obavljeno je više od 200 različitih poslova od početka godine i na dnevnom nivou imamo otprilike oko 20 zadrugara angažovan. Ovo je zapravo mnogo manji broj nego što je to bilo ranijih godine, to i sami ste rekli, ovaj period posle korone bio i tekako izazovan za rad i omladinske zadruge Pirot, ali kada se sada u zadruzi osvrnete na minule 4 decenije, šta je ono što je obeležilo rad Pirotske omladinske zadruge? Tako je, ove godine omladinska zadruga puni 40 godina uspešnog rada. Za to vreme bilo je i uspona i padova, i uspešnih godina i onih manje uspešnih. A sve je počelo sada već davne 1983. godine, kada je na inicijativu tadašnjih omladinskih aktivista na čelu sa Gradimirom Filipovićem osnovana omladinska zadruga. Do danas kroz redove zadruge je prošlo više od 50.000 zadrugara, obavljeno je mnogo različitih poslova, tako da bilo je dosta posla tih godina, radilo se na izgradnji puteva, na izgradnji hidroelektrane, na pošumljavanju. Na vrhuncu zadruga je imala dnevno angažovano u proseku i preko 100 zadrugara, a najviše radnika je bilo na berbi sezonskog voća. Ta brojka je dostizala i 600 radnika na dnevnom nivou. Sezonski poslovi, pretpostavljam, i sada prednjače kada je reč o angažovanju ovih 20-ak zadrugara, koliko ste rekao ste malo čas. Tako je, trenutno najaktuelniji poslovi su poslovi na geodetskim snimanjima i poslovi u ugostiteljstvu, turizmu i trgovini. 4 decenije omladinske zadruge Pirot, kako će to biti obeleženo i kada ovde u Pirotu? Svečana akademija povodom proslave jubileja biće 26. oktobra sa početkom u 14 časova u Bianca Event centru. I sada, rekao smo i na početku ovog razgovora da i tekako poslednje godine su izazovne za rad omladinskih zadruga generalno, pa i pirotske. Kakvi su planovi za budućnost? Što se tiče budućnosti, tu je nezahvalno bilo šta prognozirati s obzirom na trenutnu ekonomsku situaciju. Mi ulažemo maksimalne napore da sačuvamo zadrugarstvo u Srbiji i radimo i radit ćemo na popularizaciji omladinske zadruge. Svi zainteresovani mogu da dođu i da postanu članovi? Tako je, procedura za učlanjenje je vrlo jednostavna, potrebno je samo potvrda iz škole ili sa fakulteta i lična karta. Godišnja članarina iznosi 600 dinara. Promocija volonterizma, podizanje svesti o zaštiti životne sredine, ekologija na delu, samo su neke od glavnih aktivnosti koje realizuje Udruženje za ekologiju GEAM. U toku je realizacija projekta koji ima za cilj promociju volonterizma na lokalnom nivou. Udruženje za ekologiju i zaštitu životne sredine GEA u partnerstvu sa Dobrovoljnim vatrogasnim društvom Pirot uz podršku Ministarstva turizma i omladine realizuje projekat Volonterski klub. Cilj je, prema rečima predsjednika Udruženja GEA Aleksandra Vidanovića, da se volonteri u Pirotu više uključe u život zajednice sa posebnim naglaskom na volontiranje u vanrednim situacijama. U sklopu ovog projekta biće održan ekološki kamp u selu Topli Do od 27. do 29. oktobra. Na kampu će učestvovati 25 volontera. Teme
volonterizma u vanrednim situacijama, sprečavanje nastanka požara, šumskih požara, jednostavno rukovanje aparatima za gašenje požara i ponašanje u vanrednim situacijama, biti nešto o čemu će naši radioničari učiti učesnike kampa. Ovom prilikom želim da pozovem mlade, želim da pozovem sve zainteresovane koji žele da provedu vikend na Staroj planini, odnosno nekoliko dana na Staroj planini u Toplom dolu, gde će imati niz ekoloških aktivnosti, postavljanja ekoloških tabli sa ekološkim porukama, radionice u prirodi, radionice o vanrednim situacijama, promociju samog DVD-a, odnosno značaja DVD-a. Posle kampa, šesti po redu EkoFest biće održan 6. novembra. Tada će zaslužnim građanima, pojedincima i organizacijama biti dodeljeni zeleni ordeni za zasluge u podizanju svesti o zaštiti životne sredine. EkoFest je tradicionalna manifestacija vezana za promociju ekološkog aktivizma i dodela nagrade Eko Orden koja se već 4 godine za redom dodeljuje u Pirotu. Aktivisti koji dobijaju nagradu Zeleni orden su ljudi koji su, ljudi, žene, mladi, koji su tokom godine dali doprinos u očuvanju zaštite životne sredine. Njih može svako da preporuči putem telefona u televiziji Pirot, putem društvenih mreža, udruženja ili naših partnerskih organizacija koje već imaju svoje volontere, a koje žele da jednostavno glorifikuju rad svojih volontera. Do kraja realizacije projekta očekuje se da u rešavanju ekoloških problema bude uključeno više volontera. Naredne minute hronike posvećujemo deci, učenici mlađih razreda i predškolske grupe u osnovnoj školi Sveti Sava danas nisu bili u učionicama. Đaci su nastavu realizovali u vrtićima i u centru grada. Oktobar je vreme jeseni, ukazuju i deca iz osnovne škole Sveti Sava i poručuju da im škola blista, kupa se u zlatu, a mašta učenika kreirala je školsku jesenju sonatu. Od lišća sam pravila i od ukrasa. I jesu ti pomagali drugari iz predškolske grupe? Da. Kišobran za zaštitu od očekivanih jesenjih kiša, ali i upornog letnjeg sunca. Zbog toga i unikatni šeširi izrađeni i od simbola jeseni. Ima šljokica raznih lišća, razne lišće, balone, funice. I jako sam uložila trude ovaj šešir da bi se svideo zabavišnoj grupi u kojoj smo danas išli u posetu. Pravili smo ih u školi i razne materijale su učenici donosili od kuće. I zaista smo uložili trud i nadamo se da će njima da se svidi to. Danas mi je bilo najinteresantnije kada smo se šetali do prvomajskog cveta i jako smo bili srećni što smo iznenadili naše predškolce. Jesu i oni bili srećni? Jesu. Predškolcima u prvomajskom cvetu i vrtićima Neveni Crvenkapa pokloni, ali i poruke đaka uz zajedničku igru i pesmu. I bilo nam je baš zanimljivo. Šta ste pričali sa drugarima? Pa bile su neke pesmice pa smo pevali nešto. Koje pesmice na primjer? Pa nešto jesen. Želim da preporučim da dođu u našu školu koja je jako lepa i baš je za uzrast deci i mnogo ima lepih stvari i želim da preporučim svoji deci koji su sada u vrtiću da dođu kada budu prvi razred u našu školu. U kojoj su, na primjer, i radionice i ova šetnja deo tematske nastave koja se stalno realizuje. Je to zabavno, deca razvijaju kreativnost, stvaralaštvo, uključujemo, evo ovom prilikom su uključeni i predškolci, pripremna predškolska grupa pri našoj školi i uključeni su svi mlađi razredi na nivou škole, što povećava značaj i lepotu ovog događaja. I ovo je samo još jedan od događaja i aktivnosti u osnovnoj školi Sveti Sava, koja jedina u Pirotu ima i status eko škole. Sa mnom u studiju Slađana i Milan Radovanović iz sela Bare Čiflik. Milan je predsednik mesne zajednice. Dobro jutro i dobro nam došli u studiju. Dobro jutro i vama i hvala na pozivu. Milane, jeste da dame imaju prednost, ali evo, počet ćemo sa vama, predsednik mesne zajednice. Najavljamo jedan zanimljiv događaj i selo Bare Čiflik se godinama unazad razvija. Gotovo da nema kuće u selu koja nema
nekog lekara, doktora, sva poljoprivredna gazdinstva veoma dobro rade. Evo da čujemo gde je to selo Verečeflek trenutno na onoj mapi svih sela u Pirotu. Hvala lepo, Vanja, na tako lepom najavi. Selo Barječiflik je tu nadomak grada Pirota i tu smo relativno fizički blizu i selo ima dosta mlade dece. Selo broji oko 60-ak deteta i ova najava je da kažem da pozovemo decu i roditelje te dece da nam se pridruže ovoj našoj manifestaciji koju ćemo da organizujemo povodom naše dece 15. oktobra sad za vikend, nedelja, 12 sati popodne. Zamisao te radionice, dečje radionice je da zabavimo decu i da pokažemo da to selo je i dalje živo, mlado i da ima podmlatka u selu. Što se tiče konkretne radionice, šta će se sve raditi, čućemo od slađe, ne? Upravo to sam htio da najavim. I vama, Vanja, i hvala na pozivu, hvala što ste podržali našu inicijativu. Mi uz podršku grada Pirota i mesne zajednice organizujemo radionicu, dečiju veselu radionicu. Program će biti raznovrstan, očekujemo i goste iz Doma kulture Folklorni ansambl da nam dođe, a radionica će biti i humanitarnog karaktera. Prikupljat ćemo pomoć za malog Mihajla iz sela Blata. A jeste li do sada učestvovali kada su neka druga sela organizovala slične manifestacije? Nedavno smo imali i miholske susrete sela u Malom Jovanovcu, ipak su to sela na kružnom putu, pa su bili meštani tih sela koje gravitiraju. Ovdje su, koliko sam razumjela, bit će i deca iz sela Rasnice, ali tako? Da, oni će biti kao gosti, nadamo se iz grada da će doći ljudi da dovedu dečicu, eto, da se druže, da pokažemo da je i dalje dobar život u selu. Šta je ono što će konkretno imati priliku da vide mališani, 60-ak deteta nije apsolutno mali broj za selo Barečiflik, Rasnica, tu je i Sinja glava, Pasjač, da li u tim selima ima deca i da li oni dolaze? Pa dolaze, da, mada većinom žive u selu Barečiflik, ljudi iz Sinje glave i Rasnice, ali bit će bogat sadržaj. Deca će da se druže, da boje, crtaju, bit će tu aktivnosti, dobrovoljno vatrogasno društvo će im pokazati neku vežbicu, imamo smišljene igrice. Događaj počinje u 12 sati, do kada ste planirali da traje? Pa do 14 časova. Milane, nastavljamo sada da pričamo malo o selu. U posljednje vreme se često i u celoj Srbiji, ali i svuda u svetu priča o razvoju sela. Na koji način kao prvi čovjek sela pokušavate da upravo sadržaje koji su aktivni i koji su veoma važni za taj neki društveni život obogatite, da se druže i deca, da se druže i mladi. Barečiflek je jedno od retkih sela gdje ima i prodavnice. Imali smo nedavno i podatak da od 70 sela koliko ih je na teritoriji Pirota, gotovo 40 nemaju prodavnicu. Mi imamo prodavnicu i prodavnica je dugo vremena već kod nas, jeste jedna, ali tu nam je, kažem, blizu grad, možemo mi da funkcionišemo, grad nam je na 3-4 km od centra, tako da to sve funkcioniše. A selo kao selo, imamo dosta poljoprivrednika aktivnih koji se bave poljoprivredom, koriste subvencije države, grada i mi smo takvo područje, gravitiramo na tom području gde možemo da se bavimo i stočarstvom i poljoprivredom i svim tim nečim što nam pruža grad i naše podneblje. Što se tiče dece, ima deteta koja odlaze na školovanje u gradu i dalje, ali imamo i dalje decu koja ostaju i vide perspektivu u selu i tu žive i tu rade. Jesu li redovne one autobuske linije i o tome smo pričali koliko je važno? Da, jeste selo Barečiflek veoma blizu grada, ali prosto je važno da i eventualno za neke ljude, za decu koja upravo idu do škole, a koja još uvek, jel tako, ne mogu sama da voze, da li su te linije redovne i kako ste vi zadovoljni kako to funkcioniše? Imamo redovnu liniju koja vozi i radnike i decu. Decu skuplja od sela Kostur, Blato, i onda ih dovozi do naše škole koja je do 8. razreda u selu Rasnica, a deca u školi Barječiflik pohađaju do 4. razreda osnovne škole.
linije su redovne, saobraćaju se sve ok. Koliko ima deteta trenutno u školi? U školi bar je Čiflik selo do 4. razreda ima 10 deteta. To uopšte nije mali broj s obzirom na brojna druga sela, ali ranije je bilo i više. Ne znam tačno kako je, ali kad sam ja bio u toj školi učenik, bilo je i po dva odeljenja, po 20 đaka, tako reći, 40-50 učenika je bilo u školi. Oni zborovi meštana su također važni da se razmene mišljenja, da se daju neki od predloga. Šta bi mogli upravo na koji način unaprediti život na selu, koliko se češće sastajete? Mi smo upravo pre par dana imali zbor meštana sa poljoprivrednicima. Planiramo zbor sa penzionerima i planiramo zbor sa fudbalskim klubom Borac. Znači tu, kao što sam rekao, okupit ćemo sve starosne doba tih naših sugrađana i mlade iz FK Borca i penzionere i ove sugrađane koji se bave poljoprivredom, tako da na tom zboru gledamo, saslušamo ih šta im treba, šta im možemo izaći u susret pomoći zajedno sa gradskom upravom grada Pirot, sa nama da im mi pomognemo kao mesna zajednica i mislim da za sad funkcionišemo sasvim dovoljno dobro. Poslednje ulaganje, ukoliko se ne varam, je bilo upravo postavljanje tribina, ali tako, za fudbalski klub Borac. Regionalna deponija je to pomogla ili to još uvek nije završeno? Ne, to je završeno odmah prvog dana kad nam je regionalna deponija pomogla pokrivnim limom za svlačionice, pošto su ranije bile svlačionice pokrivene nekom tegolom koja vremenski je stradala i odmah je to prepokriveno. Radimo na uređenju kanala reke, Rasničke reke. Uređeno je školsko dvorište uz pomoć javno-komunalnog preduzeća Pirot, park, ljuljaški rekviziti, klackalice, sve to pripremamo da 15. kad nam dođu gosti i deca, da bude onako kako treba. To je ovako tokom letnjih meseci. Što se tiče zime, evo, neće mi zameriti gledalci s obzirom na to da sam ja iz Bare Čiflika i da vodim poreklo odatle, mađilka, spuštenje, šta radite tokom zimskih meseci? Kakve su tada aktivnosti? Samo bih da dodam da na brdu Mađilka je planirana aktivnost da se nadogradi, izgradi relej za mobilnu telefoniju, da se poboljša signal i u selu i u selu Rasnica. Pošto su ta, da kažem, sela malo onako u kotlini nekoj i nemamo baš dobar signal i radi se na tome, bit će izgrađen repetitor mobilne telefonije. Što se tiče zimskih perioda, putevi su nam čisti, nemamo tih problema sa putevima, tu je i komunalac i svi nam izilaze u susret. Deponija kad god, regionalna deponija kad god nam nešto treba, tu imamo izuzetnu saradnju sa njima, kontakt, odmah nam izilaze u susret, odradili su nam put do manastira gore lepo, uredili su nam neke sokake, sve Da, put do manastira, drugi, jel tako, avgust, Sveti Ilija. Tako je, na tom danu se skupljamo, okupljamo tradicionalno, a i nadam se da će i ova manifestacija sa decom u školi Vuk Karadžić u tom dvorištu postati neka tradicionalna manifestacija gdje ćemo svake godine da održavamo neki taj skup, radionicu tog karaktera sa decom. Milane, tebe uglavnom znamo i kao člana radio kluba Pirot, pa evo sada si i pomenuo relej, da kažemo samo to, mađilka, mi ga u selu zovemo Brdo ljubavi, odatle definitivno najlepši pogled na grad. Tako evo je. Za sve one koji možda ne znaju da odu da vide. Uzvišenje, to je malo uzvišenje i tu su se nekad mladi, da kažem, zaljubljivali i družili kad nije bilo nekakvih... To je možda i pre mene, nisam ja toliko dovoljno star, ali tako su mi pričali moji stariji, da su tu bile neke igranke, izlasci i da su se tu mladi družili. Hvala najlepše i samo još jednom ću zamoliti Slađanu da pomene i da još jednom uputimo poziv za nedelju 15. oktobar. Dakle, očekujemo veliki odaziv roditelja sa decom. Iz Bare Čiflika, pozivate iz drugih sela, iz grada. Iz grada, slobodno. Ko želi, neka nam se pridruži.
Biće zanimljivo, bit će tu i nekih animatora, ali da ne otkrivamo sve. Hvala vam najlepše i evo ja ću završiti ovako, kažem ponovo, neće mi zameriti gledalci, moje selo lepše od Pariza, definitivno. Hvala vam još jednom i vidimo se u nedelju. Hvala i vama. I u ovom izdanju Hronike neizostavne su sportske teme. Košarkaški klub Pirot u subotu dočekuje ekipu Morave iz Vladičino Hana. Naši košarkaši su u potpunosti spremni da potvrde brejk iz Surdulice, kaže trener Marko Spasić. Utakmica u Halike igra se u subotu od 19.30, naravno uz direktan prenos na televiziji Pirot. Oni su prva dva kola izgubili, što nas ne bi trebalo mnogo da interesuje. Nas interesuje isključivo naše dvorište i naša ekipa. Izgubili su na nezgodnom gostovanju protiv Dunava u Staroj Pazovi, izgubili su kod kuće od dobrog borca iz Zemuna, tako da to i nisu njihovi neki kiksevi, oni imaju njihove verovatno probleme, njihovu ekipu, što nam ne bi trebalo mnogo da znači. Naša ekipa je spremna, ako bude sve kako treba, bit ćemo sigurno u kompletnom sastavu do petka, kažem. Imamo još nekoliko treninga, tako da se mi spremamo, moramo da, pred nama je cilj da overimo ovaj brejk iz Surdulice, koja je bila jedna utakmica baš zanimljiva i rezultatski i sa dosta dobrih poteza, da ispravimo sve te greške što smo imali, sigurno je bila velika greška, primili smo 106 poena, to je što je preterano, ove nedelje radimo na odbrani, tako da bi trebalo da to sve izgleda bolje u subotu. Za sam kraj još jedna vest iz sporta, najava još jednog lepog sportskog događaja u Pirotu, drugi Sirene Kup biće održan u nedelju u našem gradu. Održava se u hali K, počinje u 10 sati i trajaće do 17 sati. Predviđeno je takmičenje i u individualnim i u grupnim vežbama ritmičke gimnastike. Takmičenje je od prošle godine i u kalendaru Gimnastičkog saveza Srbije i Stručnog odbora za ritmičku gimnastiku. Organizator takmičenja je Klub ritmičke gimnastike Sirene. Da, ovo su samo neki od sportskih događaja za vikend, o ovim i ostalim sportskim temama više u sutrašnjim informativnim emisijama. Naravno, mi se vidimo ponovo sutra u istom terminu u novom izdanju Hronike okruga na dlanu. Prijatno.